I pozdrav svima, ovdje je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo raditi jednu ludu stvar na kanalu, a to je da driftujem sa motorom. Tako da ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno razvalite like, subscribeujte se na kanal da budete najjači sabijači na Balkanu. Znači idemo na 70.000 sabijača, tako da to je 70.000 suba. Tako da svi se subscribeujte na kanal, lajkujte ovaj klip, ali driftovat ću u travi. Znači ako budem pao, razumete, uliće ću onako, kontate i tako dalje. Znači radit ću taj test, nikada do sada nisam to radio, to će mi biti prvi put na kanalu da radim takve driftove, da ulićem baš i tako dalje. Sada ću da nađem kamermana, znači imam 10 članova porodice, neće niko da me snima. Ne, cari. Tako da ljudi, idemo sada da nađemo kamermana i da ulićemo onakvu travu, razumete, to će da bude vrh klip, tako da svi razvalite like, subscribeujte se na kanal, ljubi vas brat Ćira, malo sam sredio svetlost kao što vidite, znači sada je belo iza mene, a ja se vidim onako baš lepo, tako da spremio sam motor, napunio sam mu čorbu, kako se kaže, gorivo i idemo uskoro klipovi sa automobilom i sa Fordom, tako da ako želite to da se trkam na primjer sa Fordom i sa Peugeotom, to je ti dva auta da se trkaju, obavezno mi pišite dole u komentarima. Motor je spreman da radimo neki drift ovdje u travi, kao što vidite ovdje je trava i sada ćemo mi tu da radimo drift, tako da ako vam se svidio ovaj klip razvalite like, subscribeujte se na kanal, idemo još malo na 70.000, znači sada ćemo da radimo drift, razumete, da onako ulićem sa motor i tako dalje, ne znam kako će da ispadne sve to, ali ja se nadam da će da vam se svidi, tako da svi lupajte like, idemo sada da palimo motor i da, kako se zove, da driftujemo. Znači ljudi moji, dragi, lepi, palimo motor, šta sam teo da kažem, da, ne znam koliko ću da se čujem kada budem driftovao, neću da pričam puno, zato što, šta su komarci na tebe. Se čujem toliko zato što se i sada derem, zato što kamera nije, razumete, pogodna za to, znači palimo motor i driftujemo u travi. Nadam se da će da vam se svidi ovaj klip, ako želite još ovakvih klipova, pišite dole u komentarima, tako da možemo da krenemo. Beto mora zatvoriti. Beta! Čekaj. Ovo je dobra stvar, ajde, jedno sad. Kako je ovo drifta? Ovo je trava, brate. Priđi vamo. Ja sam sjebao travu, jebate. Pogledajte vi ovo, snimi ovdje. Pogledajte travu, ljudi, znači ja bukvalno sjebao travu. Ne znam, ajde sada da probamo da uletimo onako, ako me razumete, i da probamo na taj način da izdriftujemo. Znači sad ćete da vidite. Ali ovce. Evo, masna trava. Ali, brat! Jo, dupe sam razbio sve. Ali, polomio sam se sve. On se ugaci odao, brat. Ja ubio i lakat i sve se polomio, ljudi.
Klizava trava jebote, klizava trava, ja se zaleteo malo više. Ali šta da se radi? Idemo da probamo još neki put, jebi ga, tako da ono. Pazite sad. On ne radi, on presisao. Nije teo da se upali zato što se okrenuo na opačke i gorivo otišlo ovamo. Tako da gledajte sad. Ne znam na desnu nogu. Znači na desnu nogu nemam pojma, samo na levo. Brate. Ja sam ga sve sjebo jebati. Znači ljudi, sad ću da vam snimim. Znači, ispalo je ulje iz motora, to jest izašlo je kada se prevrnuo motor. Tako da, ovo sve smrdina zagorelo jebati. Znači pogledajte, izašlo je ovdje ulje iz motora, a uvalu jedu i komarci. Ulje iz motora je ovdje izašlo kao što možete da vidite. Znači gledajte gdje je teklo. Znači ima 1000 komarca. Tako da ne može da se snima baš lepo. Znači, ja, sve je o travu, pogledajte vi ovo. Pogledajte noge, sve je o travu, brate. Tako da ono ljudi, znači, kao što ste mogli da vidite, ulje je izašlo, iscurelo, znači iz motora. Verovatno da ću morati da mu menjam ovaj semering ovdje, zbog toga je izašlo ulje. Samo da vam pokažem travu, znači, pogledajte krugove. Ja sjebao travu, brate. Trava skuplja nego ovo kuća, pogledajte vi ovo. Ja sve sjebo travu, brate, znači gledajte ovo, ovdje najviše. Znači ovdje pogledajte koliki je trag. Znači pogledajte krugove, baš se vidi ovako. Znači pogledajte. Evo samo da vam pokažem kakva je guma, znači pogledajte gumu, brate. Pogledajte gumu, znači ona je bukvalno izlizana cela, tako da ako želite da je upalimo skroz, znači skroz da izgorimo gumu, pišite mi u komentarima, znači da je onako sapalimo do felne, zato što je guma, brate, onako baš stara. I nije za upotrebu više, tako da ću joj kupim nove. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, razvalite like, subscribe-ujte se na kanal. Znači obavezno lajkujte klip, a mi se vidimo u sljedećem klipu. 1000 komarca ima, sve nas pojeli. Dej. Kanal, znači obavezno